E, pa joj da voda uzme, da uzme čovek i da poludi, momentalno. Ali majke mi mile. Pa ne mogu da... Ve da li je istina ovo? Sad će pročitam nešto. Čekaj, ali tišno. Majke, moja pokojna majke je rekla... Pričaju o konoplji. John Bosnić I ima pravo čovek. Dobro, da ne znam. Slušaj, kaže, da sam preuzela od moja drugarica Тамаре, Tamare, neću kažem pređe, kaže, jednog dana možda, kaže, kaže ona, plako piše na, na ove, na Facebooku, kaže, kaže, kažu ovi pametnjakovići, pa je pametnjaković stavila pod navodnik, naravno, iz LGBT, kaže, reč vagina je seksistička, od sad se mora zvati rodno neutralna prednja rupa. I onda kaže ona, neko se lepo setio, pa kaže da je onda ginekolog, seksistički termin. I da je u tom slučaju ispravnije reći, rodno neutralni majstor za opravku prednjih rupa. Jao, ja ću da poludim majke mi od ovih aktivista. O LGBT, od aktivista LGBT, ne od pripadnika te grupe i te, tako te, te, te tako orijentisane neseksualnosti, ne, nego od aktivista koji izmišljaju jedu govna, evo ovako se kažem, jedu govna naglas i to siti i ne kidu u pičku, ne, pardon, ne kidu u rodno neutralni, u rodno neutralnu prednju rupu tamo neki idu, jebem ti bre da poludiš.